Ovako izgleda kad normalno gađate gesta. A ovako u mom videu. Da. Danas u ovom videu svakih 60 sekundi postajemo sve veći i veći. Pogledajte koliko smo sad sićušni. Znači, bukvalno kad bi pao s ovog bloka, ja mislim da bi dobio fall damage. Tako da neću da se zezam. Tako da ovo će da bude pretežak izazova. Vi obavezno osjećate do kraja da vidite da li ću uspjeti da ga pređem. Ok, prva stvar što bi trebalo da uradim jeste da nabavim drvo. I pogledajte koliko mi treba dugo da dođe do ovog drveta. I ajde da krenem da ga rušim. I sva sreća, pa nisam spori. Ok, to je to, dobio sam drvo. Nice. E da ljudi, također obavezno bacite like i subscribe. Idemo 5 sekundi izazova. Idemo brzo. 5, 4, 3, 2, 1, 0, razvalite taj like, razvalite taj subscribe i ako uspete, napišite jesam dole u komentarima i dobijate srce i pozdrav u videu. I kao što vidite, upravo smo se povećali za 40%, ok, ovo je jako, jako super. Znači, idemo sada brzo da pokupimo ovo ovde drvo i ako nisam, znači bio sam, koliko, 2 piksela sam otprilike bio visok i dalje ne mogu da skočim skroz gore na ovaj blok i ne mogu da dohvatim ovo, ali sam dobio stepenice i dirt sam dobio na početku. Tako da, okej, pravimo prvo crafting table i sad kad budem postavio crafting table će da bude veći od mene. Bukvalno, gledajte ovo, niži sam od crafting table-a koji je samo jedan blok. Okej, pravimo sad alatke za početak, nek to bude pickaxe i nek bude sekira, samo čisto ono da imamo nešto pri ruci. I sad moramo da srušimo crafting table. Inače, ljudi, u subotu izlazi nastavak preživljavanja sa zombijem, tako da znate. I, dobro, mogu sam dobijem fall damage sa jednog bloka. Čekaj da imat ću dobiti sa dva bloka fall damage. Ja sam lalo dobio fall damage zato što sam pao sa dva bloka. I čekaj, sad moram da pokupim nazad ove stepenice. Ne, ne mogu da ih pokupim. A stepenice će mi mnogo trebati u ovom videu. Još se za 40% podigo. Znači, sad sam ukupno visok jedan blok. Sad valjda mogu da skočim. Ne mogu da skočim. Ok, ništa. Ajde nastavljamo. Znači, treba mi kamenje. Gdje mogu kamenje da nabijem? Ok, ovdje je vjerovatno ispred sebe. Ajde brzo do kamenja da stignemo. Ok, moram da pazim zato što ja mogu da dobijem fall damage ako padem samo sa 3 bloka. Ok, evo ga kamenje, daj mi kamenje. Ok, to je to. Znači, treba nam kamen i sad nadam se da ću uskoro da postanem normalne veličine. Verovatno ću biti normalne veličine, ali onda posle će da bude problem kad budem postao ogroman, kad ne budem mogu da prolazim kroz blokovi. Gledajte, ne mogu da dohvatim ovaj blok ovde, ali ne veze, skupili smo dovoljno, 300 onih, falim još drveta. Joj ljudi, pa vi mene zazate, a drvo je daleko. Ništa, ajde, pokupit ćemo ovaj crafting table i dalje ćemo nastaviti da kopamo ovo ovde kamenje, zato što nam treba dosta, dosta kamenje u ovom videu. E, a da, ako niste već, ljubite like i subscribe, zaboravio sam da vam kažem. I također, sad snimam i na drugom kanalu koji se zove Moroluxi. Na svakom, na kraju svakog videa ćete da imate link za taj kanal, tako da obavezno pogledajte tamo video. I opet sam sa 40% povećao. Ok, pa sad sam realno normalna veličina, sad mogu da skočim skoro pa na blok, mada mogu lagano. Ok, ništa, ajde sad ću ja malo da mu brzo ono dok skupljam drva i to, pa ću se vjerovatno povećati još više. Ne mogu da skočim i da postavim blok ispod sebe, gledaj to, nemoguće, bukvalno. Ok, skupio sam drveta i evo ga, sad se za 40% još podigao, sad normalne visine. Da, sad sam normalne visine, mislim da je to to, ovo je moja normalna visina, ali mogu da skačem i da postavim blokove, ok, mogu. I sad dok sam normalan, bolje da uradim neke stvari koje će da budu teže ukoliko postavite sve veće i veće, a to je da uhvatim hranu, znači treba mi hrana, a to će da budu ove ribe za početak. Tako da dođite vamo, jer sad sam normalne brzine, a da sam onako mali, bilo bi zezno. I zašto još nisam napravio bolje alatke? Ne mogu sa ovom wooden sekirom da lovim hranu. Tako da ajde ovako. Treba mi, ne, ovako se ne pravi. Opet pravim, kako sam ljudi se zbunio totalno. Pravimo sekiru jednu i jedan pickaxe, tačnije obrnuto sam treba da kažem. I ajde dođite vamo, treba mi hrana hitno ljudi. Ok, ajde samo što više hrane da dobijem, jer posle ako budem posle sve veći i veći, neću moći uopšte više ni da uđem ovde, a kamoli da vidim da udarim neku ribu. Ok, dođite vamo, ok, to je to. Ovdje vas ima još, ne, ugušit ću se, ugušit ću se. To je loše, pošto nemam ništa za regeneraciju. Ništa, idemo dole nazad. Dođite vamo, dođi, dođi, dođi. I za 40% sam se opet povećao. Sad kad budem izašao, kad budem vidio koliki sam, neće mi biti dobro. Ok, ajde da pokupimo hranu. Ok, to je to, imamo 7-8 komada riba. To će mi biti dovoljno za početak. I ok, to je to, ajmo brzo sada ovdje nazad. I idemo da stavimo da se peču. Da se peku, da se peču ove ribe. Ok, to je to, imamo za ovo. I pogledajte koliko sam već visok. Već ne mogu duđem kroz dva bloka. Već ne mogu duđem kroz dva bloka. Morat ću da pečem sa ovom ovde sekirom. Zato što nemam ovde nikakav coal. Please, ali ima negde coal ovde sa strane? Nema. Obično ovako na ovim pećinama ima coal. E, eno ga coal. Top, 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 top. A, čekajte, znači, koliko je zeznuto kad ste toliko veliki, znači, za 40% sad opet kad se budem povećao, bit ću još veći. I nećete, gledaj, ne mogu duđem u dva bloka. Evo, gledajte sad.
Ne mogu, jedan da snikam i onda mogu da uđem. Inače, ako ne snikujem, ja ne mogu da uđem u dva bloka, zato što sam tipa 2,5 bloka visok. Ok, ovdje mi je sad bar lakše, sad mogu lako da pokupim sve ovo, zato što sam višli i još sam se za 40% podigao. I sad sam ukupno skoro pa 3 bloka visok. Aj, jao, ljudi. Gde sam ja tu? Aha, imao sam, utipao sam da sam skočio još 2 bloka u visinu. Ok, to je to, imamo 8 kolova, mislim da će nam biti dovoljno. I, jao... Pogledajte sad koliko se brže krećem, mogu da skočim sve više i više. Pogledajte koliki sam, ovo nije normalno da budete ovoliko visoki u Minecraftu. Jel se ispekla neka hrana, trebam da jedem nešto. Okej, to je to, ajde nek se ispeče ovo i mogli bi da idemo polako u neki rudnik. E sad, tek će rudarenje da bude zeznuto za mene i daj mi ove bobice. Kaj dođete tu. Okej, nisam teo da posadim ovo, ali ajde. Treba nam još ovog kamenja, znači ja ovdje više neću moći da kopam kamenja, ja neću moći da uđem ovdje, nego ću onda morati da rušim cijelu ovu planinu kako bi stigao do kamenja, a to će onda da bude jako, jako loš i jako, jako zeznuto. Mislim da imam dovoljno stvari i još ovo, ok, to je to, imam dovoljno sad kamenja kod sebe, pokupim ovo nazad i uzimam ovako ovo, hrana, možda se ispeče kad god i idemo da vidimo, ok, još se 40% podigo, pogledajte ovo, znači bukvalno, ja sam se ubrzo, bar dok plijam, nisam, ali gledajte sad, bukvalo po 2 bloka mogu da skočim, jel da? Da, po 2 bloka skačem. I ovdje, kako mi nerira ova magla, zašto je ova magla ovdje? Evo ih, ovaj ice biome, ja ne dobijem fall damage, to ja nisam dobio fall damage. Ajde čekaj da testiram da li dobijem fall damage. Stani, aj ovako. Ok, dobio sam fall damage. Mada, mislim da je ublaženi mnogo, dobio bi mnogo više ukoliko sam visok 2 bloka, a ne koliko sam visok. Čekaj da izračunam. Pa jedno, 4 bloka sam visok sigurno, zato što mogu da skočim 2 bloka, znači da sam 4 bloka visok. E, što je ovo pod zemljom ovdje? Tačnije pod vodom. Nešto ima pod vodom ovdje? Molim te, neki chest. Please chest, please chest, please chest, please chest. A ja da, ja sam visok 4 bloka, ne mogu da uđem ovdje dole, kako sam glup. Nešto unutra, ali ima, nema. Gledaj ovaj, mini husk, ne ovaj husk, ovaj, kako se zove ovaj liko? I napišite dole u komentarima, aj bežimo njih. I još za 40% sam se povećao. Znači ja koji sam visok za 4 bloka od ovog lika, bežimo njega. Ja, i sad, postao sam ultra brz, ljudi. Postao sam ultra brz, jel vi mene zezate? Postao sam brži. Postao sam brži, znate šta me zanima? Kako bi izgledao u brodu? Čekajte da imamo, da napravimo ovako, pravimo brod. Okej, ajde, bap, pravim brod, ili mogu da uđem ja uopšte u brod? Mogu? Malo pre sam ušao. Aj, aj, ljudi, gledajte mi ovo. Ne, ja sam prevelik za brod, vi mene zezate. Pogledajte kako čudno ovo izgleda. Okej, pa da već polako mrak. I ne znam gde sam krenuo i zašto sam krenuo u ovom pravcu. Ali gledajte vi kako ovo smešno izgleda. Toliko sam veliki da ne mogu da stanem u brod. Aj, jao. Ok, završio sam ovdje negdje na ovom nekom kopnu. Tako da, upao sam ovdje dole u pećinu. A dobro, sad sreći pa mi ništa nije bilo. I gledajte koliko ja visoko igram. Znači, porastao sam još po 40% za dok sam dolazio do ovdje. Tako da znate, ja ne mogu da pokupim ovo. Ne mogu, ladno da odem dole, ne mogu koliko sam visok. Ok, evo ga, sad mogu. I ajde napolje da pobegnem, jer ne mogu da izađem. Čekajte. Ne mogu. Daj, treba mi cobblestone i sad moram po... Ok, mogu na jedan blok da skačem, ok, to je dobro. I top, ajmo dalje. I još sam se za 40% povećao. E, jedno ga selo neko. Ok, evo ga selo. I ja sam ogroman za ove kuće. Ja sam ogroman za ove kuće. Ok, ovo mi treba za hranu. Jel mi, koliko mi kaktus skida healtha? Dobro, skida jedan normalno, ali... da li ima ovdje... Da li ima ovdje kovačnica da nekog pokradim? Znate kako ću sad da kradem village? Bukvalno od gore, brate. Od gore mogu da kradem. E, ovaj krevet. Krevet mi treba. Da li mogu da spavam u krevet? Koliko meni treba da prođem kroz... Kroz, kako se zove, vrata? Četiri... Dva bloka širine. Čekaj da im... Op. Da, dva bloka širine mi treba. To je to, pokupio sam krevet. I jedno, čekaj da im kako će bude kad budem spavao. A ovoliko sam visok. Visok sam kao kuća. Okej, to je to i gledajte kako pljačkam kovačnicu. Bukvalno ovako pljačkam kovačnicu ovu i dajte mi štibu čestu, ne mogu da otvorim. Ne mogu da otvorim. Aj ovako ući ću unutra. Iron sword, leggings, obsidian. Top, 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 top. Daj mi ovo i mogu da iskućem odavde jednostavno, ne mogu. Aj, morat ćeš da ideš odavde, sorry. Okej, jel sad mogu? Mogu, to je to. Da, trebam da uđem u Jungle Temple. Da li mogu da uđem u Jungle Temple, pitanje, i trebam i hleb da jedem. Znači, trebam da uđem u Jungle Temple, ovo je sad moj izazov. Ajde vidimo, da ću uspjeti da uđem i kako ću da uđem ovdje uopšte. Znači, od gore ovako.
I nekako moram kad dole dodam, aj moramo da razmislimo. Pogledajte koliki sam naspram Jungle Templa, ljudi. Neverovatno. Ok, aj sad ulazimo. Mislim da ovako trebam da idem. Evo ovako, i onda op, i onda 1, 2, 3, 4. I aktivirao sam TNT, ali valjda mi ništa neće biti. Jel ima ovde nešto što mi treba, diamond? Valjda mi ni... Mislio sam da sam ogroman. Mislio sam da sam ogroman, da mi ništa neće uraditi TNT. Ali ja nemam, ljudi, 200 health, nego samo 10. Znači, džabe što sam ja ogroman, isti su mi healthi i sad se sve restartovalo. Ne, ne, nema veze, ljudi, nisam uspio challenge. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste, obavezno bacite like, share, subscribe, ja sam bio Luxi. Pogledajte sad ovaj video na moru Luxi kanalu, ovdje što mi je iskočio, i napišite dole u komentarima visina. I svako dobija follow na YouTube. Ćao!